Dobro večer, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Pretres. Kao što ste navikli, uvek je neko kod mene intrigantan, neko ko ima šta da kaže, da pokaže, pohvali ili kudi, tako i večeras. Boga mi dama oštrog jezika, zanima me jedan trougao koji je obeležio njenu karijeru, njen život, da li je ona bivša, sadašnja ili buduća, da li voli ili ne voli, je li ostavljena ili ostavlja. Niko drugi, no Dimitrijević i Jelena. E, sačuvaj me Bože. Sačuvaj Bože i tebe i me. Da ti kažem dobroveče, Stefane, hvala na pozivu. Dobroveče našim poštovanim gledocima, vašim, ovo nije moja televizija. Kakav trougao obeležio karijeru? Je li moguće da sam toliko loš novinar i voditelj da je morao neki možda trougao da obeleži karijeru? Moja karijera nema veze sa tim što ti želiš da kažeš. Ne želim ja ništa. Ja samo želim da pitam. Pre svega kako si? Sad ćemo i o trougao polako. Kako sam? Pre svega kako si? Kako kad? Trudim se da budem uvek dobro, srećno, radosno. Od čega zavise tvoje raspoloženje? Najpre od deteta, da, s obzirom na to da je... Dobra si majka, brižna? Rekla bih da jesam, ali to samo može vreme da pokažem ono što budem stvorila od svog deteta. Sad da kažem, dobra sam i brižna, a nakon 10-15 godina da bude nešto što ne treba možda s njim. Ali da će Bog da se ovaj trud zaista, što se kaže, isplati. Jako si mlada, kako je biti mlad roditelj i pre svega javna ličnost? Mislim, kako je javna ličnost biti kao roditelja tako mlada? Pa meni nikad ništa nije bilo teško. Ni kada sam radila prethodno sa decom u baletskoj školi, dok nisam imala svoje dete, a bavila se javnim poslom, nisam pravila skandale, ne znam odakle ti to. Ne znam. Da, kao javna ličnost, otkad sam postala majka, svoje radno vreme sam potpuno korigovala. Ne radim nikad od 9 do 5 i nikad neću raditi jer ja sam najpotrebnija svom sinu iz više razloga, kao i svaki roditelj, a pogotovo roditelj koji je u jednoroditeljstvu, u samostalnom roditeljstvu. Tako da sve to baš ide onako kako treba, ali život jeste bajka, ali velika borba. Pa jest, da. Onako velika borba, uzan put, ljudima koji su pravični, koji su normalni, da kažem. Jelena Dimitrijević ista ispred i iza kamere? Da ili ne? Ne. Nije? Ne. Dve stvari koje razlikuju te Jelene? Pa ispred kamera sam uvek nasmejana, uvek pozitivna. Kad si plakala poslednji put? Skoro nešto. Često ja plačem. Zašto? Ne mogu da se setim, zato što često plačem. Tako kažu da se možda duša čisti. Da se duša čisti. Ali jako sam emotivna inače. Hoćeš biti... I rasplačem se i dogledam film i kad čujem neku možda pesmu, to su normalne stvari za mene, da pustim suzu. Hoćeš biti večeras u mojoj emisiji ona Jelena Dimitrijević koja je bila malo pre sa mnom u šminkernici ili drugačije? Ne znam, to zavisi od tebe. Od mene? Da. Jesi spremna? Jesam. Spremna sam. Pre svega, jako si lepa. Ovde moje neke kolege, pomutila si njihov um i mozak. Tako da Pozdrav za sve kolege. Jeste, da. I divno vam je ovde, ako smijem da kažem. Jako ste profesionalni, nasmejani, mlada ekipa. Dobro. Mlada ekipa, ima tu malo i starih, ali hvala ti beskrajno. Ali zaista divna atmosfera i svaka vam čast na tome. Jeste, jeste. Dosta toga je obeležilo i ostaće kao pečat negde u tvojoj karijeri. O svemu tome želim da razgovaram sa tobom. Vidi kako stajem, odmah prekrasim ruke, da se zaštitim, znaš. Samo da ne krenem. Nemoj da stanem u slovo F sam. Da, čak su mi ljudi rekli kao nemoj stavljati čašu vode ispred nje, može da te polije, nemoj ovo, nemoj ono. Kako, ko me to zna? Taj neko me pozna. Molim vas samo da sklonite čašu vode od vas. Ne može. Jeco, si spremna? Jesam, uvijek sam spremna. Redko gostujem tako da sam sad spremna. Hoću ti kažem da ti se zahvalim na početku emisije, na tome što si pristala da budeš moj gost. Hvala ti, nema potrebe. Znam da si puno medija i odbila i hvala ti što si
hvala ti na poverenju. Ti si drugačiji i poseban si, tako da zaista sam želela da dođem. Hvala ti. Idemo profesionalno, oštro i iskreno, može? Tako je, slobodno, slobodno, jesam. Bilo nam je lepo, poštovani gledalci, do malo pre, meni i njemu. Meni je super. E, sad ne znam šta će da se šta desi. Šta će da bude? Da, nemoj samo da mi iznerviraš. Nikako, nikako, pa i ako ti iznerviram. Da. Da. To je sve, jel? Deo posla. Deo posla. Izvoli, izvoli. Dragi gledalci, idemo u pretres sa Jelenom Dimitrijević. Prvi naslov. Kaže ovako, Jelena pokazala muža, bivša žena joj skroz razotkrila supruga. Sad Topalkova ćerka ovako voditeljki udara kontru. U pitanju je Dragan Aleksić, tvoj bivši suprug, jel tako? Možeš li mi reći nešto o tome? Pa, postoji mi konkretno pitanje, pročitao si mi naslova, a ne znam koje je tvoje pitanje. Moje sljedeće pitanje je da si razvedena. Jeste, razvedena sam, tako je. Sudski. Dobro, koliko je trajala ljubav između tebi i Dragana Aleksića? Dovoljno. Dovoljno, za šta? Da dobijemo dete, krasno. Od Boga dato. Od Boga dato i to je tvoj najveći uspeh kao jedne žene, je li tako? Da. To što sam majka. Što si majka, što si stvarila kao majka. Kako gledaš na situaciju što se provlačiš kroz medije, kroz tabloide i štampu što se tiče... Ne gledam novine, ne čitam, nemam nijednu instaliranu aplikaciju. Ne informišem se zato što smatram da su vesti toksične i da nas čine možda anksioznim ili ti nesigurnim, da li u sistem, da li u situaciju na globalnom nivou, tako da ne čitam novine. Kakvu kontru ti udaraš sada? U vezi čega? Ne udaram ja nikad kontru. I si povređena? U vezi čega? U vezi ove situacije. Pa koje situacije? Što bi ja bila povređena? Ja sam žena koja je imala neku ljubav, dobila sam iz te ljubavi ono što je zapravo najvažnije u životu. I to je to. E sad, sve ovo ostalo ne želim da komentarišem jer je duga tema i neću da komentarišem da ne brukam svog sina. Što bi ja pričala o nekim stvarima koje nisu deo mog trenutnog života. Ok, hvala. Možemo na sljedeći? Može. Idemo na sljedeći naslov. Kaže ovako. Voditeljka hospitalizovana Jelena Dimitrijević je objavila fotografiju iz bolničkog kreveta pa poručila ne pitajte šta je. Ne pitajte šta je, jeste, da. Ne pitaj me druže moj. Ne pitaj ženi, da. Operisala sam nešto ginekološki. Dobro. Tako da, da, to je istina što je pisalo, jesam. Je bila hospitalizovana, operisana. Tad sam radila na Happy televiziji, nažalost morala sam da idem na bolovanje, ali hvala Bogu, pozdrav za Višegradsku bolnicu i za mog divnog ginekologa Petronijevića. Sve smo rešili. Pozdrav za ginekologa Petronijevića. Zato što me on i porodio. Jedna rečenica. Uspori, zastani i izmeri. Ko zaslužuje tvoje vreme? Da. Ko zaslužuje tvoje vreme? I gde to treba usporiti, zastati i šta izmeriti? Ko zaslužuje moje vreme? Malo njih. Možda samo moja porodica. I dva prijatelja. Eto, uspori, zastani, zato što... Jel to i sebi kažeš? Kako da ne? Ja bih bila najsrećnija kad bih nekako bila malo strpljivija i staloženija za neke stvari. E, zato želim uvek sebi da malo usporim i da zastanem. Jer uvek mnogo brzo trčim, jako brzo. A sa tim brzim trčanjem kroz život umaram druge. Jer ti drugi ne mogu da to prate i onda ja uvek ostajem u suštini sama. Eto. Jesi sada sama? U kom smislu? Nisam, imam porodicu, imam svog sina, jel? Nikad ja ne mogu da budem sama. Ali čovek zapravo jeste večito sam. Na sreću ili na žalost sad zavisi od osobe do osobe. Šta u životu najviše meriš? Iskrenost, pažnju. Kako meriš iskrenost? Jel to može da se meri? Pa, kako da ne, dok upoznaješ neku osobu. Ljude treba uvek testirati. U Boga veruj, a ljude testiraj, proveravaj. Eto, najvažnije mi je... Jesi provjerala nekada svoje prijatelje? Jesam, ne imam mnogo prijatelja. Ja ne volim da se družim, ne volim da trošim baš to vreme o kome smo malo pre govorili.
na ispijanje kafica, na ručkove, restorane, na neke mame i druženja, parkove i tako dalje. Obožavam svoj dom. Kućni tip. Tako je. Ja sam mračica koja voli da je kod kuće. Tu si najbezbrižnija. Da kuva, da sprema, da. Da sluša muziku i tako dalje. Mnogo tu nekih rituala, da ide na pijacu. A ne volim mnogo da se družim. A jesam društvena. Eto, viš, malo ćeš čuti nekad da sam kontradiktorna. Pa će ispasti da lažem ili ti ne razmišljam šta govorim. Mislim, ali volim da se povučem u svom kutku kod kuće i to je to. Usi u svoj kljus. Jest. I sa kolegama volim da se družim. Eto. Da, lepo. Ali ne privatno, nego na poslu. Da, ajde, možemo dalje. Možeš. Jel ti ja opširno govorim? Ne. Ne znam koliko ti traje emisija. Ne, da ti kažem nešto. Možda traje ujhahalj. Nemoj da pričaš. Pozdrav za direktora, pa ovo je sjajno. Nismo ograničeni, ajde. Da. Znaš kako, ja trudit ću se, jako ne volim. Seci, slobodno, seci. Ja sam voditelj, novinar, razumem te, slobodno. Samo digni ruku, daj. Ajmo na sljedeći naslov, idemo. Bila je Karleušina igračica, postala voditeljka, a sada donela važnu odluku. Jelena priznala da je dala otkaz posle 6 godina. Jao, jel mogu da gledam i da čitam? Ovo je, boga mi, tema o kojoj treba da se iz više segmenta govori. Bila je Karleušina igračica, jel? Evo, mene ovako zanima. Bila si Karleušina igračica. Pa ne možemo da kažemo igračica. Ja sam inače profesionalni igrač, završila sam baletsku školu. Šta ti znači igrač? Ako kažeš igrač, onda ljudi misle da jesi igrala oko šipke. Ne. E, to mi objasnije. Igračica je, čini mi se žargonski da kad kažemo igračica, to je onako oko šipke i nekako igra u klubu. Nemam ništa protiv, samo napred. Nek svako ima svoju profesiju. Ti nisi radila to? Ne, nisam. Ti si plesač. Ne, ja sam profesionalni igrač. Aha. Znači, igračica, neka naša koleginica je malo loše napisala, loše se izrazila. Da, bila sam deo velikog projekta koji je Karleuša radila u areni, koncert, gde je bila audicija i preko 2-3 hiljade igrača. Od toliko igrača izabrano je nas, čini mi se, 20-ak. Tako da jesam bila... Jel ti pomoglo to što si bila... Ne. U čemu pomoglo? Ne, pomoglo mi je kao igraču, profesionalnom igraču koji je naučio još neke nove igre, jel? Do tad sam bila samo u baletskoj školi, igrala folklor, balet, modern balet, istorijsko-baletske igre, a kada sam se priključila tom projektu, naučila sam i hip-hop i dance, tako da je dobro iskustvo. Zato si tako vitka, zgodna, seksipilna. Da, jeste. I to je sjajno, sjajno iskustvo i veliki pozdrav za Jelenu. Ja ne mogu da ti opišem koliko je ona veliki profesionalac. Sjajno je uvek sarađivati sa njom. Divno. Posle toga si postala voditeljka? Da. Za vreme tog koncerta u areni ja sam studirala Fakultet za medije i komunikacije i bavila se igrom. Znam tvoju priču da si postala voditeljka pa negde igrom slučaja, smijem da kažem. Pa jeste. Da je neko tebe baš zapazio. Da, direktorka. Ajde da probam, ajde da probam. Direktorka televizije, ja tad sam završavala, čini mi se, baletsku školu Luda Viču, možda 4. godina. I učestvovali smo u jednom televizijskom projektu na Happy televiziji. Ja sam uzela mikrofon, počela da vodim emisiju, direktorka je to videla i zvala me na razgovor. Yes. Da. Da. Dala si otkaz na televiziji na kojoj si radila? Nikad nisam dala otkaz. Dobila si otkaz? Da. Zašto? Mnogo je tu razloga. Zapravo ja nikad razlog nisam ni saznala. Kako se nosiš sa tim? Ne podnosim taj način, da ne kažem... Pogrešno nešto, jer je ovo škakljiva tema. I ja volim Happy televiziju i veliki naklon uvek imam, zato što sam tu počela. Znači, prema njima naklon, jel? A kako ti podnosiš to što... Nikako, nikako. Ja nepravdu ne podnosim. Ne podnosim nepravdu. I ti ostaviš to tako kako jeste? Prećutim. Prećutiš? Prećutim. Pa je li ti teško? Pa kako da ne? A što ne preuzimaš nešto ako ti teže? Pa to ćemo vidjeti šta ću da preuzmem kada je u pitanju karijera. Nešto se krčka. Šta se krčka, ne znam. Ništa. Možemo na sljedeći naslov. Ajmo. Lepa ti emisija, baš je zanimljivo, nije dosad. Voditeljka Jelena Dimitrijević, plesom i vizijom sam ostvarila svoje snove. Tako je, tako je. Pa, ja mislim da je igra nešto posebno. Igra je jedna od 7 umetnosti, jel? I kroz igru se čovek osjeća slobodno, sigurno, poletno.
osvajaš prosto nekako svet, osvajaš ljude sa svojim koracima, sa svojom iskrenošću, profesionalnošću, sa srcem. Jednostavno, publika je nešto od, kako da kažem, od čega ti stvarno možeš da dobiješ sjajnu energiju. I jesam ostvarila dosta svojih snova kroz igru, kroz scenu. Scena je zapravo bolna tema za mene. Ja više ne igram, ne mogu da igram zbog povreda raznih. Dobro. I si ostvarila sve svoje snove, Jelena? Nisam. Mm-hmm. Nisam. Šta nisi ostvarila? Ja ne volim da pričam o svojim snovima. Zašto? Zato što ne delim to sa svima. Jesi sanjar, jel sanjaš? Kako da ne? Sanjaš. Da. I previše maštam. Jesi sujeverna? Pa nisam, kako kad, ali smatram da ja ne treba da pametujem ko ću i šta ću biti, treba da budem ponizna i da vodim računa o onome što je najvažnije, a to je moje dete. Snovi su sad, kako da kažem, svi su, da, svi su oni ostvarivi, ali najveći prioritet je vaspitanje mog deteta. Mm-hmm, da. I mnogo sam se i povukla zbog toga. Ali nećeš ostaviti poslovno, svoju karijeru zbog toga? Ne, ja obožavam posao kojim se bavim. A sad se ne bavim, ali uskoro ću se baviti. Da, super. Ništa, možemo dalje? Možete. Ajmo, idemo na sljedeći nastav. Kaže ovako. Voditeljki muž u Dubaju kupio zgradu od 28 spratova. Vratila se u Srbiju i danas živi u malom stanu u Beogradu, ni traga od luksuza. Ko je to napisao? Ništa nije dobro istražio. Kaže, zašto tako lupetaju i pišu svašta, meni je žao. Nadam se da nije neka koleginica s kojom se znam. Draga moja, kako možda nasedneš na priču da ima 28 spratova? Ja znam da su naslovi važni i da moraš da zaintrigiraš publiku kako bi bilo čitano, ali toliko grešaka i neistine, stvarno greota. Mora da je neka mlada koleginica. Nemam 28 spratova, napravila sam tu ja neku fintu i o tome neću da otkrivam kako ja privučem kolege da malo nešto... Kaže ovako, za 28 rođendan 28 spratova. Jeste, ne, nisam dobila. Šta si dobila? Čekaj, šta si dobila? Ili ti imaš neku nekretninu u Dubaju? Ne. Od koga šta sam dobila? Od supruga svoga, bivšeg. Dete, znam. Da li si dobila još neku nekretninu koju ti on poklonio, kupio? Naravno da ne. Ovo nije istina. To nije istina, da. A šta je zarez? 28 spratova. Prvo, to je greška, nema veze, to sam te ja navukla da napišeš, draga koleginica, sam dobila sprat. Uči mene sprat, 28. Ti sam. Nisam. Čekaj, a druga greška, je li moguće da si toliko bila slepa? Ja ne živim u stanu, drugo nije skroman stan, treće, to je velika kuća i takako lepa i sređena, porodična. Niko vam tu ništa nije sređivao, pomagao. Sram te bilo da živim u malom stanu, ništa nemam protiv malih stanova, ali takako je bilo jasno da živim u svojoj porodičnoj kući, a ne stanu. Dobro, moje sljedeće pitanje glasi, šta si radila u Dubaju? Bila na letovanju. Sa svojim suprugom tadašnjim? Odmarali. Sa svojim tadašnjim suprugom? Jest. Dobro. Ne idem ja u Dubaj da zarađujem kao neki. Ako mislim na to što sam radila u Dubaju. Ne, pitam. Nego mene samo zanima. Ne profitiram na taj način. Da, a reci mi ovako, čime se bavio tvoj bivši suprug? Neću da govorim o tome. Šta ja kao bivša supruga da govorim čime se on bavio? Bože me... A je li ima neke nekretnine u Dubaju? Ma ne želim uopšte da govorim o tome. Sramota. Zamisli ja sad ovdje kao bivša supruga da govorim šta on ima i da li ima i da li nema. Pitaj me da li ima neko novca, reću ti ima, nema i šta je uopšte veliki novac. Nema niko novac. Pitaću te definitivno. U mom okruženju. U tvom okruženju. Ajde. Dobro, ali ne. Živi bili, ali moram da se zadržim na ovome još i da te pitam. Kada ljudi, kada novinari nešto napišu. Dobro. Moraju da imaju neku situaciju i da o toj ličnosti o kojoj pišu, da ta ličnost aludira na nešto, na tu temu. Znači ti si ovdje, mora da si nešto dala neki manac. Pa rekoh malo pre, za 28 spratova da. Dobro. Našalila sam dobro, se, šta dalje? I ti nemaš ni jednu nekretninu u Dubaju? Ne, nemam. Nijednu? Ne, odakle mi, Bože dragi. Dobro, a je li ti nešto suprug tvoj bivši kupio što se tiče nekretnine, auta ili tako nešto? Malo pre smo govorili na tu temu, dala sam ti odgovor. Dobro. Okej.
Hvala. Nema na čemu. Možemo dalje? Uvek. A? Samo na to. Si okej? Kako da ne? A? Pa kako da ne? Malo ovako. Nema jok toma posla. Sljedeći naslov je, co moja draga. Ajde. Je onako jako bitan i ja ću se na njemu zadržati malo više. Meni je bitan zato što ja večeras... Sad treba ovo... da praviš rejting i treba ne, da... Ne, samo to. Ne samo to. Pravit ću rejting samim tim što si ti... hajde negdje među prvima kod koga gostuješ i pričaš na sve, sve teme otvoreno. Ali sljedeći naslov... znam da si ovo rekla. I želim da ti večeras dam priliku da kažeš neko svoje mišljenje i da kažeš neki svoj stav i da zaokružiš trougao Helene Topalović. Dobro, da. Ne moraš ti mi da daš priliku, ja priliku Dejana, uvek mogu Dragana da nađem. Aleksića da. I tebe. Mislim, ne priliku, eto, kako ti kažem, možda sam se ružno izrazio, ali eto tako negdje mislim. Dobro, to sluša. Je onaj trougao gdje sam te i najavio. Bermudski trougao. Molim? Ništa. Kako? Nisam. Da. Želim da kažeš na ovu temu šta imaš, jasno i glasno. Ako budem želela, izvoli. Ako budem želela. Šta je sad, to je tako alarmantno, dragi. Mnogo alarmantno. Idemo na sljedeći naslov. Može. Bivša žena muža Helene Topalović. Progovorila Jelena Dimitrijević. Ne podnosim bivšeg, o njemu i Topalkovoj čerki ću se ispričati. Evo, možeš da pogledaš fotografiju. Evo, reži ako možeš da mi vrati. Dobro. Vidiš fotografiju? Da, vidjela sam. Poznaješ ove dvije osobe? Izvoli pitanje, šta? Želiš da mi pitaš? Da, ovako. Ništa, evo kažu ovako. O Topalkovoj čerki ću se ispričati, ne podnosim bivšeg muža. Naslov je samo... Jesi rekla ovo? Ne, jesi rekla da ne podnosiš muža? Ma ne, rekla sam na pitanje... Nisi rekla da ne podnosiš muža? Ne. Nisam to rekla. Nisam to rekla. Ja mnogo volim da se šalim. Aha. Rekla sam na pitanje da li se, kako se odnosi ili tako nešto. Rekla sam, odnosi mi se, ne podnosimo, mi se ne odnosimo, šalila sam se. Dobro. Ali nisam, ne znam što sam rekla. Ne znam što sam rekla, evo ja ću ti pročitati još jednom. Podnosim, bivša... ne znam što sam odgovorila, rekla sam, mi se ne odnosimo, mi se ne podnosimo. E, jeste, u pravu si, izvini kolega. Rekla sam, mi se ne odnosimo, mi se ne podnosimo, ali zato što ja volim da se šalim. Aha, dobro. Sva šta ja kažem. Dobro. Poznaješ li lično Helenu Topalović? Daj mi drugi naslov, ne želim da pričam na tu temu. Da, ali mene samo zanima da li je poznaješ. Pa kako? Da li poznaš privatno? Da li si nekad upoznala tu devojku? Ali nisam došla samo da govorim na tu temu tvog trougla. Ja znam da ti je to najkorisniji, možda najaktuelnije sada. Ja bih to da preskočim. To je aktuelno u cijeloj Srbiji. Ali dobro, evo ja ću da ti... Nije to samo kod mene. Dobro, ajde Srbija. Koga briga za nas? Mislim, ko to čita, nažalost. Da, ali... A u vas smo otišli, svet je otišao. Baš da ne kažem, gdje kada smo mi kao aktualni, ko, ja čuj voditelj. Ti si jako aktualna u Srbiji. Pa nisam ništa pretjerana, uopšte. Jako si aktualna trenutno. I uopšte ne smaš da sam ja neka tu javna ličnost, poznata, prijateljica, idi kući, vodi računa o detetu. Dobro, to je svakako jedan deo tvoj posla. Mislim, to je svakako da si ti privatno jedna odgovorna majka, odgovorna osoba. Da će Bog da je tako. Ja to znam. Ali, sa druge strane, sada je u žiži interesovanja javnosti Jelena Dimitrijević. Dobro, ali evo da ti odgovorim. I tema ovog trougla. Važi, evo. Mene sada zanima, da li si ti Helenu Topalović ikada upoznala uživo? Da ti nešto kažem. Ja sam se razvela pre 4 godine. Tako, jel? Da. Pre 4 godine, nije bitno da li je tada pre 4 godine bilo papirološki ili ne i koliko je to trajalo, ali mi smo se tada rastali. Je li neko pisao da sam se ja tad razvela? Jel si naš? Mislim da nisam. Ne. Ja neću da govorim o onome što ljudi možda žele da se govori. Znači, ako sad ne želim o tome da govorim, imam i tekako mnogo razloga. Mnogo imam razloga. Kao, na primjer? E, neću ti reći. Kao što nisam govorila o razvodu, neću ni sad o ovome da govorim. Kad budem željela da progovorim, ja ću da govorim. E, sad neću. A šta je razlog tvog neodgovora na ovo? Zato što sam ja jedna sofisticirana, normalna dama i žena. Odgovorna. Dobro, to svakako znam. I neću da gradim svoju karijeru na tim stvarima. Da li si... Ako te interesuje nešto mnogo dublje i šire, možeš slobodno
da kažeš kraj emisije, hvala lepo na gostovanju. Nemam ništa protiv. Uopšte nemam ništa protiv. Jasno. Da li ste se razveli ti i tvoj bivši suprug sporazumno? Predugačka tema i jako bolna. Ne želim da pričam o tome. Eto. Ti si jedna jako osetljiva osoba i emotivna. Kako da ne? Pa zašto ne bih bila? Imam s nekim dete. Jasno. Nisam ja tražila razvod, kako da ne budem osetljiva i inače. Jelena... Kad ima čovek dete, ako nije osetljivo, on nek zatraži neku pomoć. Jelena, jesi... I čovek koji nema takav osjećaj i emociju, mislim da nije zdrava ličnost. Jesi razočarana? U mnoge ljude, kako da ne. Ja sam vrlo... Si povređena? Ali ne znam sad na šta, da ne izvuče neko iz ove emisije nešto što ne treba. Vrlo... Da li si povređena ljudi kao su žena? Mnogo vešti. Da li si povređena kao supruga? Ma ljudi su mnogo vešti. A da li si povređena kao majka deteta? Jesam. Evo dobio si odgovor. Jesam. Ajde, hoćeš još da dubiš. Slobodno. Jesam, povređena sam. Naravno da jesam. Povređena bila. Da se razumem. Dobro. Da. Da sam sad povređena i nisam, to je već moja privatna stvar. Šta se dešava i kako se dešava u mojoj kući. Da li neke rane koje su velike i bolne, da li one mogu da se zaleče? Ma kako da ne? Ma ja sam to, to je zdravo doviđenja. Ja sam počela da pišem knjigu Razvod kao lek. Molim te da mi obećaš sada javno da ću ja dobiti tu knjigu. Pa neću da je završim. Ali to je završena priča. Nećeš da je završiš. Tu nema više. Kada je u pitanju razvod i cela ta situacija, to smo preboleli na vrlo vešt način. Trebalo je vremena i tako volim da pričam na tu temu sa ženama sa, na primjer, društvenih mreža da bih im dala neki savjet. Ali to je sve, hvala Bogu, to je i humana stvar koju si sad rekla. Da, iz tih razloga, zato što znam kako je bilo meni, ja sam počela da pišem knjigu Razvod kao lek, neću je završiti. Nisam ja neko ko treba možda da daje savjet. Ili opraštaš? Da, ali ne zaboravim. Jel bi oprostila svom bivšem suprugu prevaru? Koju prevaru? Ja ne znam za prevaru. Nemam pojma. Kakvu prevaru? Prevaru što sam... U samostalnom roditeljstvu? Ne. Nego? Prevaru sa Helenom Topalović. Nemam ja pojma, prvi put čujem to. Nemam pojma. Jesi ostavljena ili si ostavila? O, Bože, kad će drugi nas? Evo, sljedeći nas, samo mi reci, da li si ti u tom braku bila ostavljena ili si ti ostavila? Mnogo ti je lep bicikl. Ja imam jedan ovakav slični kao to je onaj amsterdamski, znaš. Jel možemo posle sedemo na njega i... Kako da ne, uvek vrlo rado sedam na bicikl. Da, baš ti je divno. Jelena, hvala. Reci mi, da li samo u svom braku, da li si bila ostavljena ili si ostavila? Ne mogu sad da pričam o tome, stvarno. Mnogo informacija, zašto bi neko znao? Mene kao voditelja to zanima. Pa kako da ne da te zanima, ali to je mnogo veća informacija, već narod zna, a rekla sam da neću pričati, nego si ti tako malo dovitljiv pa izvučiš. Ali nema potrebe da se priča više o tome i da se zna mnogo više nego sad. Ništa, idemo na sljedeći naslov. Ajde. Može? Može. Voditeljka se na sceni pipkala po grudima i... Nemoj da pričaš! I među nožju! O, prvo, meni je drago da je... Sačekaj, pa ovo je bre stari naslov. Ovo je stari naslov, nisam se na poslu ni pipkala, ni samozadovoljavala. Inače, čovek svaki treba da se samozadovoljava, to je prirodna potreba. I tada je mnogo srećniji, tada se luči hormon sreće i još neke, ne znam ti ni ja. A da sam se na poslu, zamisli ti koji bi ja ološ bila i jedna maloumnica, da se ja pipkam na poslu. Možda sam ovo uradila ili ovo, ali nisam se pipkala. Nisam se pipkala. Da, nisi nikada. Ma, nikada, naravno da jesam, ali ne pred kamerama, niti na poslu. Kada se pipka Jelena Dimitrijević? Pa vidi, pipkam se sada. A misliš kada se samo zadovoljavam? Da. Pa često. Stvarno? Pa kako da ne? Da li je to... Da li čovjek sam... Ne, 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 ne.
Da li čovek sam sebe može bolje da zadovolji nego neko? Ne znam, svaki čovek je za sebe. Pa kako znam, kod tebe? Mesimično oblačno. Čekaj, šteta što ti je ovo, čekaj, vodicu da popijem. I dobro, reci mi, da li sam... Što smo lepi, čao yes, večer. Yes, jel ovako si izlaz ubude? Da. Aha, da. A reci mi, jel se često samo zadovoljnoš? Jo, kako kad. Kako kad? Kako kad. Zavisi od cele životne situacije. Znaš, ponekad čovjek izgubi volju za seksom, volju za samozadovoljavanje, zato što možda nije psihički dobro. Ja to pričam ljude da bih ohrabrila da to rade, jer to treba da... Koliko je Jeleni Dimitrijević potreban seks u životu? Uvek svakom je potreban seks. To je baš prirodna potreba. Tako da, bila bih luda da ti odgovorim, to pitanje ne želim i tako dalje. Naravno da mi je potreban. Jer kući imaš francuski ležaj ili imaš krevet u kome ti spavaš? Pa čekaj bre, znači francuski onaj veliki krevet u kome spavaš. Krevet je onaj kao, znaš ono, kod mene se tako kaže, ne krevet za jednu. Siromasi, boga molim, a jok, nemam tako mali krevet. Francuski imaš. I ko spava na drugoj polovini tog francuskog kreveta, francuskog ležaja? Nisam, ja nisam mudata, ja ne znam da znaš, ja nisam mudata. A šta to znači da ne može niko spavati sa tobom? Da ne može niko spavati sa tobom ako nisi udata? Da spava u mom francuskom krevetu. Ne možeš sa dečkom da spavaš. Sačuvaj me, Bože, da mi dečko spava u mom krevetu. Aha. Znači, ti se vodiš time da apsolutno niko sem supruga ne može da spava sa ženom u krevetu. U moju kuću i u mom krevetu nema šta da traži tu. Nema šta da traži, Bože. Jako si mudra još ta... i temperamentna. Pa, hvala ti. Pa nije, nego zamisli ti sad da bi ja u moju kuću dovodila jednog dečka, drugog ili ti, a ja imam dete. A nikad nisi dovela dečka u svoj stan? U svoju kuću? Ne. Ne. Idemo na sljedeći naslov. Tako da se sedim. Može? Ajde. Prevarena voditeljka na ivici nervnog sloma. Ma jaoj! Jelena Dimitrijević... Što ne izvuku smo naše kolege da imamo ko šta? Jelena Dimitrijević, ogorčena na ljude, moli sve da je ostave na miru. Šta kaže, prevarena voditeljka? Evo kaže ovako. Daj da vidim pa da je lepo ti... Ne, hvala, evo ja ću to sam. Kaže ovako, prevarena voditeljka na ivici nervnog sloma, Jelena Dimitrijević ogorčena na ljude, moli sve da je ostave na miru. Ne znam šta je to bilo dalje. Sećaš li se šta je tu dalje pisalo? Molila sam... Sećam se. Aha, reality program. Jest. Znate, ja godinama nisam žela da vodim reality program i... Jeco, je li bi ušla u reality? Nikad. Ni za ogromnu sumu i svotu novca. Ne, prvo ne znate vi šta je za mene ogromna suma svota novca. Tu svotu novcu nikad niko ne bi dao, tako da ne bi ušla. Dobro, koliko Jelena Dimitrijević može da uzme da bi ušla u reality program? Ne bi, sad imam dete, preda, možda bih. Ali niko ne bi dao taj novac, nema šanse. Dobro, koliko je Jeleni Dimitrijević potrebno za normalan život, ako mesečno? Mnogo. Koliko? Mnogo. Koliko? Dvoje. Hiljada evra, dve, tri, pet. Ej, šta ću? Ne. Mnogo mi je, ali pomislit će narod da sam malava, da nisam normalna. No, slušaj, ti si neko ko voli luksus. Kako da ne? Ja sam esteta, pa čuj luksus. Ja sam esteta, nisam ja seljantica neka koja je došla tu ne. Ja sam malo bunario i taj Instagram i tako to. Ma sad, kod mene se ne vidi ni losos, ni biftek, ni Dubaj, vila, šta? Malo pre si došla ovde na televiziju, boga mi skotka na glave do pete, sve u tu, sve kako treba. Nimalo jeftine stvari na tebi. Ja sam esteta. Što je super, meni je to divno. Ja sam esteta, ali... Ti ulažiš u sebe. Pa dobro, ulažem u sebe, jasno. U svoje zdravlje, prvenstveno. Suplementacija, zdrava ishrana, namirnice. Čekaj da ti odgovorim na pitanje. Ajde, to sam teo da te vratim. Ajde, molim te mi reci. Rekao si... Prevarena voditeljka, što je istina. Jest. Čuj bre, kako bre istina prevaraš? Kao što sam prevarena? Pa vazama, nemoj mi tu karmu i to na moja leđa da sam prevarena. Pa nije me niko prevarena. Prevarena voditeljka na ivici nervnog sloma. Nema nervnog sloma, nego... Nisi prevarena. Nisam prevarena. Onda si ti... Zašto? Od strane koga? Čekaj, ja ti... Ajde. Ajmo ako. Jel si prevarena ili si prevarila? Kada i koga? Poslovno? Ne, ne, ne. Svog bivšeg supruga Dragana Aleksića. Ne mogu ja u njegovo ime da govorim. Otkud ja znam? A dobro, ja tebe pitan sad u tvoje ime. Otkud ja znam? Ja ne varam.
Ja sam vrlo verna i lojalna, najviše volim da budem. Hvala na odgovoru. Da. Jelena Dimitrijević je ogorčena na ljude. Nisam ogorčena na ljude, bilo u tom momentu već. Ma be, ja sam stalno razočarana zato što čoveka ne možeš da nađeš poštenog, časnog, iskrenog, vrednog, vernog i tako dalje, da ne nabrojam kvalitete, one najvažnije kod čoveka. Da, naravno da ću uvek da se razočaram. I sve dok živim, treba da se razočaram, a ne da naviknem na neljudskost. Dobro. Mnogo mi je krivo što imam. Izjavila si jednom prilikom da imaš nešto protiv sebe, svojih odluka i poteza. Tvoj najgori potez u životu je? Joj, ne, ne kajem se, nema tu najgori. Šta sam rekla, šta sam rekla, podsjetim. Ne znam, to si samo rekla da prosto, evo kaže ovako. Imaš nešto protiv sebe, svojih odluka i poteza. Kako da ne, često imam protiv sebe. Zato što sam ja jedan iskren i dobar čovjek, znaš. Što ne znači da kao iskren i glup, dva najbolja prijatelja, dobar i glup, jer nije. Nego tako razočaraju me sitnice kod ljudi, jadni ti ljudi. Jadni, kako oni žive tako, jadno. Da li misliš da se ljudi prodaju baš sitan novac? Kako da ne, itekako. I žao mi je njih, stvarno. Najgori potez u tom životu? Nema najgoreg poteza, nema. I da su bili, ja sam ih i tekako korigovala i trudila se uz Boga da najgore poteze ispravim. Dobro. Bravo, djeca. Možemo dalje? Hvala, možemo. Čekaj da ti odgovorim. Na, pitanje to, luksuz i to ti video na Instagramu. Ja kao posmatrač sam video da prosto... Pa šta je to luksuzno kod mene? Pa dobro, nešto sad što je za mene luksuz možda za tebe nije. Mislim, ono što sam ja video, ja kao jedan posmatrač... Sad ćeš ti da ispadneš skroman i normalan, a ja tu neka... Ne. A nisam je pustila završiti. Ja kao posmatrač i kao neko ko gleda tvoje fotografije, mogu da zaključim, ja kao Stefan Usiljanin, da ti voliš luksuz. I to nije ništa loše. Pa nisam rekla da je loše, nego ne bih rekla stvarno da je žao mi je što izgleda sve luksuzno, možda samo moja harizma. Šta ima luksuz? Moguće. Slušaj, kada čovjek ima jednu veliku harizmu i tako gleda na život kako ti gledaš, i to je luksuz. Jeste, bravo. Ajmo dalje. Bravo kolega, može. Ajmo. Još što ti je zanimljivo. Hvala. Da su svi ovako. Jedan je Stefan. Da je lako biti Stefan, da je Stefan biti lako, Stefan bi bio svako. Da, nisi do sada, najte. Ajde, možemo dalje. Možemo. Predstava je završena. Helena se oglasila povodom veze sa oženjenim dečkom. Priložila dokaz da je razveden. Moje sljedeće pitanje za Jelenu Dimitrijević je, da li si donela možda potvrdu da si razvedena? Ja nisam znala da smo mi pozorišni glumci. Taj trougo, koja predstava, kakva predstava? Nikada akademiju vide, bila sam na Fakultetu dramskih umjetnosti jednom, da upišem glumu i odbili su me. Čoveče, tako da predstava, kako možda bude završena, nije ni započeta, nijedna predstava. Ali igrala sam u Narodnom pozorištu u predstavi Krsko Ora, Orašić, Rome i Julija, dramska predstava i tako, jako volim glum, ali što se tiče te neke prethodne predstave koju si pročitao, nikad nije ni započeta. Nije ni započeta. Pa nismo mi glumci, kako? Ja mislim da smo mi svi u životu negde glumci. Ne, daj Bože da smo glumci, čoveč, onda glumimo, glumatamo. Ja bih htio da mi nekako dobijemo žanra, mi biramo neke uloge u životu. Pa nema, to ti od Boga što ti je dato. Pa eto, kažem, dobili smo žanr, ali biramo uloge. Kako ko? Nekad ne možemo baš da biramo. Ti kažeš da ovdje nema nikakve predstave. Pa ne znam ni što si pročito. Pročito sam, predstava je završena. Helena se oglasila povodom veze sa oženjenim dečkom. Priložila dokaz da je razveden. Super, bravo. Dobro. Svaka čast. Jel ti imaš potvrdu da si razvedena? Kako? Imaš potvrdu da si razvedena od Dragana Aleksića? Dragomir Aleksić. Aha. Izvini. Ma joj. Pa ne, nego oni, tvoje kolege i moje su pisali sve vreme to ime, pa čisto da ih ispravimo kad možemo. Da, ja se izvinim. I šta kažeš, jel imaš potvrdu? Nemam ništa da kažem sad. Nemaš ništa? Ma nemam. Dosadno mi je. Dosadno ti? Dosadno. Mnogo su mi svi dosadni. Kakvu potvrdu da li im pa? Kako da ne? Imam, Bože da. Jelena, mogu ti postaviti sada jedno? Izvoli, slobodno. Jedno, ali stvarno onako, evo iskreno pitanje. Evo sad mi je došlo, palo na pamet. Evo izvoli, slobodno. Jel mogu? Pa da, kako da ne.
ja sam normalna žena, možda mi postaviš kako god želiš pitanje. Da li i dalje nešto gajiš prema Dragomiru Aleksiću? Ne, ne, ne. Da li postoji i malo te trunke ljubavi ne. Tvoje prema njemu? Ma ne. Imate zajedničko dete? To je drugo. To je drugo. Apsolutno ništa? Apsolutno ništa. Ne, ne. Ti si odlična glumica. Pa kako da? Znaš? Hoću da kažem da sam slagala. Neću da kažem, ali tvoje oči meni govore sasvim nešto lepo. Ma ja sam, ako nije neka sad si možda pročitao, ja sam hodajuće pozorište, a pozorište i gluma i tako dalje. Drama, komedija. Možemo dalje? Da, možemo. Ajde, neću te više. Ma slobodno možeš. Ovdje, idemo. Sljedeći naslov kaže ovako. Voditeljka na lekovima zbog prevare muža sa Topalkovom ćerkom. Ne izlazi iz kuće, ne javlja se nikome. Jeca, je li bio nekad u životu trenutak tvoj da se nisi nikada nikome javljala i da nisi izlazila iz kuće? Pa ne. Ne. Mislim, možda se sad reći da nisam iz kuće. Ja sam kućevni tip. To je zato što si kućevni tip? Pa da, pa onda može ovaj... Si pila nekad lekovi za smirenje ili tako nešto? Vidi, to je tema o kojoj ću tek da govorim da bih pomogla drugima. Ali što to znači, ovo sve nema pojma ništa, si pročitao i sve je lažno. Evo, pa ali kažeš to je neka druga tema, evo sad možeš i mojim gledalcima i meni da ne kažeš. Ne mogu, kratka ti je emisija, znači možemo jednom na Instagramu našem da se sretnemo i da pričamo na tu temu. Dobro. To je vrlo ozbiljna tema i meni je žao što većina Srbije i celog sveta je na antidepresivima i na sedativima, to je... ozbiljna tema, ne želim sad da pričam o tome. Dobro, ništa, idemo dalje. Imamo matičnjak, valerijanu, herba med, aloju za smirenje. Idemo na sljedeći naslov. Evo vidi kako me čovjek presuđa. Ajde. Ne, nemam gdje da odem ovdje. Helena u vezi sa suprugom voditeljke, a Topalko psuje i poruče, možete samo da mi... A šta sad me pitaš opet? Evo sad hajde me nešto pitaj, šta evo, sad te pitam, šta misliš na koga je Topalko mislio kada je ovo rekao? Nemam pojma. Da li poznaješ Topalka uživo? Kako da ne, bio je kod mene u emisiji. Mnogo puta. Dobro, da li ste sada u kontaktu? Ma daj, nemoj da mi više sad oko toga. Da li bi ga sada nešto pozvala? Nešto pametnije. Ja sam išla u mojoj emisiji Laka lova 300 metara ispod zemlje u rudnik, letela avionom. Može li to negde da se nađe ili samo ovo? Može. Pa daj može to. Može, sam mi reci da li bi sada ugostila... Šta, da li bi sada ugostila Topalka emisiju? Ma nemam pojma, kao nemam ni jednu emisiju gde da ugostim ljude, bre. Dobro, kad budeš pravila emisiju. Nemam pojma, ne mogu da razmišljam unapred. Dobro. Bog me naučio da mislim sad šta ću i sutra, eventualno, i to je to. Trenutno, nisi nešto ko planira mnogo naprijed. Vidite kako jesam. Aha. Dobro, to ćemo za kraj. Ajmo sljedeći naslov. Želim da se udam. Nakon što se njen bivši suprug oženio Helenom Topalović, Jelena Dimitrijević također želi da stane na ludi kamen. Dobila si ponudu od nekog fana na Instagramu. Stalo dobijam ponude, živi bili, da. Dobro. Dobijam ponude. Želim da se... Da li da? Da. Dobro, dobro. Jeco, je li bi se udala drugi put? Iskreno onako. Da li bi se udala da pređeš kod njega da živiš, da živite zajedno, da spavate u jednom francuskom ležaju, sve ono po pes. U francuskom ležaju, šta to beše? Ide imati dete. Ajmo brzo, Jeco. Je li bi se udala ili ne bi? Kako kad? Kako bre, kako kad? Po Bogu. Kako kad? Ali, znači da si hrabra žena, to. Tako? Ma kako da ne? Divno. Jelena? Kraj, šta? Pa nije valjda kraj. Nije pa kraj, nemoj, samo molim. Ne, ja ne mogu nje da dođem do izražaja. Okej, jesi ti moj gost. Ajde. Jelena? Slušaj. Imamo ovako, dva ajmo. Minuta. Naš astrolog Dušan Mažibrada je za tebe pripremio jedan kratak intervju. Može. Da vidiš kako stoje tvoje zvezde, kakve su tvoje planete. I ostalo nešto što se tiče tvoje natalne karte. Sjajno, ajde. Je li on tačan? Jeste. Kako je se ispostavilo da jeste? Jeste. Aha, ajde. Ali ajde, reći ćeš nam i ti. Može. Gledamo astrologa Dušana Mažibradu, koji će nam trenutno pričati o zvezdama Jelene Dimitrijević. Pozdrav gledaocima Hype televizije i vama u studiju. Ja sam Dušan Mažibrad, astrolog.
Jeco, obrati pažnju. Što se tebe tiče, ti si rak strelac, jedna jako zanimljiva i neobična kombinacija, kombinacija koja zahteva dosta prilagođavanja, što tvoje tebe drugima, što drugima tebi. Prosto si jako emotivno usmjerena na druge ljude i doslovno ih daješ dušu na dlanu, što oni umiju po neki put da iskoriste. Ono što je tebi bilo jako teško u tom nekom periodu jeste od 2015. do 2020. da si doslovno dušu Bogu Boge neće. 2021. je bila malo onako da kažemo bolja, pogotovo neka prva tri meseca 2021. a onda je nastao neki vakum ili zastoj gde nisi mogla da se fokusiraš i gde si mislila da će neki određeni problemi da se vrate. To je sve gotovo zvanično u oktobru 2021. i 2022. ti je znatno naklonjena. Ono što je zanimljivo za tvoju karijeru jeste da si ti kraljica drame i da ćeš ostati upamćena po nekom prvom skandalu ili nekoj svađi, raspravi, nečemu što je ostavilo, da kažemo, dubokog traga na medije i što se verovatno i ponavlja i mimuje. Ono što je zanimljivo za tebe u ovoj 2022. godini jeste da ti sledi nova ljubav. Ljubav ti dolazi preko posla i to je nešto mlađe slađe što bi trebalo da zadržiš. Ono što je ovde problematično jeste što se treća lica neće slagati sa tvojim izborom, pa verovatno možemo očekivati još neki skandal u najavi. Ono što ti ove godine problematično jeste polje doma gde imaš određene turbulencije, svađe, možda i neko renoviranje i prosto si tu sama na svom. Moraš da se izboriš da bude po tvome, a ti to po svojim natalnim položajima i možeš. Ono što je takođe isto problematično generalno u ovoj godini jeste tvoje polje financija, gde ćeš doslovno da trošiš, da baciš pare lopatom i nećeš znati gde je kraj i kad treba da staneš, ali ono što je prednost u svemu tome jeste što imaš tu fortunu, tačku sreće u polju financija, pa ćeš uvek izbalansirati sve moguće situacije. Au! Da, pa pozdrav. Kako ide broj čoveka, majke? Šta je rekao ovo? Kakav... Ko se tu neće slagati? O čemu? Jelena. Daj da pozovemo čovek da mi kažeš nešto. Nemoj, molim te. Jel on rekao da ću ja bacam pare lopatom? Dobro. Yes. Šta je još tu bilo negativno? Ja sam zapamtio da ćeš ti ovaj... Nije rekao da sam trudna, da ću biti trudna. Jel? Šta je rekao? Rekao? Pita režiju. Jelena. Režija je najbolja, uvek sve zna. Režija, da li je rekao da će Jelena Dmitrijević biti trudna? Nije. Nije. Dobro je. Ali, ako... Jelena, mlađe slađe. Mlađe slađe. Jel voliš starije ili mlađe muškarce? Ma kako, kad? A? Trenutno, u kakvoj si fazi? Mlađe ili starije? Uvijek sam volela starije muškarce. Zašto? Pa, u suštini, oni su zanimljivi, iskusni na mnogo polja. A mlađi nisu ni mlađi loši. Mogu da vidim tvoj telefon? Kako da ne? Šta želiš da vidiš? Ne, da otključiš. Ali moraš da mi kažeš šta želiš sada. Neku fotografiju, nešto, može. Od koga? Pa ne samo da vidim tvoj, kako se kaže, galeriju. Aha, pa evo ti. Galerija. A, lepo, paprike, bataci, krompir. Paprike, bataci. Moj otac. Divno. Kuća, a ne onaj siromašni. Koja ti prva fotografija, jeca u galeriji? Prva, pa sad što smo se tija slikali, znaš. Tija smo se slikali. Aha, ne, jel mogu ja da izaberem fotografiju? Eeej! Ne, evo samo jedna me zanima, jeca, molim. Jel da? Stomak ovaj moj? Ne. Ajde, izaberi. Nemoj da okreneš tamo. Pa dobro. Pa ne može skandal sada bude koji mi ne treba. Dobro, neću. Ne, ti iz moje ruke. Pa neću okrenuti, mislim, kako... Nemoj! Aha. Šta je to? Ma nemoj, nema čoveka! Koji čovek, šta se... Imaš svoje neke, onako, golišave slike u telefonu? Joj, pa brišem. Brišeš, slikaš se. Jesi se nekad snimala tokom seksa? Šalim se, bre. Da li imam svoju... Nemam golišave slike. Da sam se snimala... Pa ne znam. Ne znaš? Znaš, ja sam vrlo maštovita i kreativna. I temperamentna žena, ne mogu da se setim u tim momentima zadovoljstva šta sam sve radila. Da bi mogla da kažeš za sebe negde da si perverzna žena? Kako da ne? Jesi? Kako da ne? Koja je tvoja najveća perverzija? Jao, sramota sad o tome govoriti. Sramota. Što? Pa kako?
Pa možda i nisam ostvarila sve najveće svoje maštarije, jel? Da li te maštare mogu da se ostvare pre sa mlađim i starijim muškarcima? Pa zavisi od osobe do osobe, kako ko se pokaže. Ništa. Idemo, možemo sljedeći nastup? Ops. Idemo, Dimitrijević. Ajde. Ajmo, sljedeći nastup. Ajde, može. Neutešna. Tuga u domu voditeljke. Preminula joj je draga osoba, a na njene potresne i dirljive reči nećete ostati imuni. U pitanju je neko koji je tebi jako puno pomogao u životu i koga si ti zaista hvalila na sva usta. U pitanju je Milica Novković. Da. Milica Novković koja je tebi pomogla u odgajanju tvog deteta, u nekim Milica stavovima Novković tvog života. Milica Novković je profesor književnosti i žena koja je tvorac izvornog vaspitanja. I ona je, nažalost, preminula prošle godine u martu. Bila je zadužena za mene i mog sina. Ja sam kod nje išla, što se kaže, u školu roditeljstva. I to je zapravo nešto eto što ne mogu ni dan danas da prihvatim. I jako mi je teško o tome da govorim, ali Bože moj, ostavila nas je sa jednim velikim blagom i znanjem koje mi treba da pretočimo u dela. Milica baš ima posebno mjesto u tvom životu. Da, ona mi je bila kao majka. Da li je ostalo nešto što možda nisi rekla Milici, a da si treba? Uf, ne mogu sa to, ne mogu. Onda ću ti biti razdražljiva i plačljiva do kraja emisije. Ali postala je jedna divna njena rečenica. Kaže, plivaj sa jakovom prema kopnu, nikad ga ne ostavljaj, uvek kraul široki sa svojim detetom na leđima. Mislim, to su onako bile neke njene mudre rečenice. Nikad ne ostavljaj dete na kopnu, kao neki, jel? Uvek dete na leđima, čvrsto, snažno i kraul. Tako. Napuni se te oči suze. Da. Pa dobro, to je bila žena koja nam je dosta pomogla. Jasno. Nije lako biti u samostalnom roditeljstvu, niti prolaziti neke stvari sa detetom. Svakom treba neka edukacija. Nažalost, oštećena smo generacija godinama zapravo unazad kao roditelji i iskrivljene ličnosti, pa se gubimo kao roditelji, a to je jedino važno svima nama. Jelena, si srećna žena? Jesam. Jesi. Jesam, za televiziju sam jako srećna za žena. Ajmo na sljedeći nastav. Može? Kaže ovako. Toplo, hladno, aj sad. Jelena Dimitrijević, aplauz za bolji život. Ovo je, mislim, jako lepo napisano. Da. Ali ja hoću da te pitam, ovdje ćemo kratko, koji je najveći aplauz koji si ti dobila u životu? Pa, često dobijem aplauz. Koji je najveći aplauz koji si ti dobila u životu? Od svog sina, da. Hvala, sve si mi ovdje rekla. Da. Idemo dalje. Neka tako ostane. Da. Slučajno ili namjerno, dok se venčavao sa Helenom Topalović, bivša supruga Dragana Aleksića objavila snimak koji komentariš sve. Greške ili greške. Bože, koleginice, ne znaš ni kako se zove čovjek. Dragomir Aleksić. Dok se venčavao sa Helenom Topalović, izbacila si... Ma nema pojma, bre, kad se ni venčavao i kad se... Ništa ne. Nema nikakve veze, taj Instagram story i moja pesma. Dok se venčavao, izašao je tvoj story na nekom bazenu, čini mi se, gde si ti stavila pesmu koja ide Kuda idu moje misli, možda na samo dno gde sam ostavila bivšeg. Pa ne znam, nema nikakve veze. Nema nikakve veze. Ništa, to je laž, da. Mislim, koga si ostavila? Ostavila si njega. Ma ima na storiju, znaš, na Instagramu ima jedna super stvarčica, postaviš neki video i okačiš i pesmu, znaš. Imaš ovako repertoar i ti ideš i klikneš. Ma ne znam, ne znam ni da se čovjek tad venčao, ni bilo šta. Uopšte nisi bilo potrebno da se venčava taj dan? Uopšte. Koja slučajnost? Bože, pa naravno da je slučajnost. Znam si ja paćenica da okačim to. Sačuvaj me, Bože, ne dao Bog ta nesreća da mi se desi. Čuj ti to. Greška. Idemo dalje. Laž. Laž, laž, laž. Idemo dalje. Sljedeći nastav. Šok potez Topalkove ćerke nakon što je pripretila bivša žena njenog muža. Da li je bila primorana?
Da li si ti pripretila nekad Heleni Topalović? Ne, ne. Ne? Laž. Nisi nikad pripretila? Pa ne, znate šta su pretnje, mislim. Znači nisi? Da. Dobro. Ovdje se govori o jednoj fotografiji, isto također. Iz rodne kuće u Loznici. Šta je sad sa tim? U Loznici. Dobro. Gdje je ona objavila neku fotografiju sa njim. S kim? Kao sa Dragomirom Aleksićem. A šta je sad s tom fotografijom? Šta je ima veze s tom fotografijom? Sam pa objavila. Ništa, ti si njoj pripremljen, znači ovo sam naslov kaže. Znači, šok potez Topalkove ćerke nakon što je pripretila bivša supruga njenog muža, da li je ona bila primorana. Moje pitanje je bilo da li si ti pripretila ili pretila Heleni Topalović, nisi. Ne. I nikad ne bi uradila. A ja sam majka, kako možda me pitaš da li nešto nikad ne bi uradila? Da, moje je da pitam. Ja ne znam. Naravno da bih sve uradila i svašta, ako moje dete nastrada od strane bilo koga. I sad da li jeste ili nije, ili ovaj, o tome ja jedino vodim računa i vodit ću. I te kako. Da li je on tebe zaista da li je on vodio neke paralelne živote? Ma otkud znam, valjda nije. Da li si se osjetila ti negdje? Zamisli da se udam za čoveka koji možda vodi paralelni život. Dobro, nadam Jelena, se da ne, ne. Jelena, ljudi su ne čudo. Ne znam ja šta je on radio. Ljudi su čudo. Ja želim da zaključimo ovaj trougao. Kaži slobodno šta želiš. Želim da mi kažeš da li si ti u svom braku osjetila ne. Nešto ili da li je nešto aludirao? Na prevaru, ne, ne, ne. Na prevaru i na nešto? Na prevaru, ne. Uh-huh. Jesi bila prevarena, Jelena? U braku? Da. Pa ne, da ja znam. Dragomir, kakav je kao otac? Kakav je bio kao otac? Kakav je sad? Ne želim na tu temu da govorim. Da li viđa svoje dete? Pošto je dete sa tobom? Neću ti govoriti ništa što je vezano više za moje dete. Reći vam kad poraste. Da li sam ja dobra majka? Ili on otac? Na, sad reci kakav je bio Dragomir kao roditelj? A kako je bio i dalje valjda roditelj? Dobre. Ili da ga pozovem da mu kažemo? Ne. Da. Bi smjela da ga pozoveš? Što? Kako bi smjela? Ne, daj Bože. Jel može? Što bi ja njega zvala? Ne, dobro. Ne, imaš njegov broj u imeniku? Nije mi tu dete pa da ga... Imaš njegov broj u imeniku? Pa ima kako. Djeca, jel viđa dete on? Pa ne mogu o tome dobro, da to govorim. Je, mislim, pa treba, kako? Naravno da viđa, to je normalno, mislim. Pa da, to kad me je zanima. Kad je tu, jel? Uh-huh. A jesi ti zadovoljna bila njegovim prisustvom u vašem braku i u porodici i u zajednici? Nekad ću pričati možda o tu temu. Jelena, da li si sama ili imaš dečka? Molim? Svašta. Ja sam uvek sama. Uvek, nažalost. Sada nemaš dečka? Ne znam. Kako ne znaš? Pa pozvaću ga da vidim u kakvim smo odnosima sad. Dobro. Sama sam ja uvek. I da li si spremna za još jednu stvar? Ajde, nije kraj valjda. Da li si spremna za još kako jednu da stvar? Kako da ne, jes. Da ti i ja zajedno odjavimo večera s ovom. Može, ajde, može, može. Svaka ti čast. Ja sam uvijek hvala ovako da kažem. Hvala. Hvala. Hvala od srca. Zaista si dobar, ej. Dobar hvala. Si. Završili smo sve. Poštovani gledovci, dragi Stefane, hvala veliko na pažnji. Sjajan si, uporan si, harizmatičan, drugačiji, posebni. A u koju kameru gledam? A vi gledovci budite također kao i Stefan. Ja nasmejani i vrlo ljubazni i prijatni. Laka noć. Sad ja. Aj sad ti, aj duplo. Pre svega, zaista, hvala ti na iskrenosti. Hvala ti što si... Al si uporan čoveče. Uvek. Al si uporan, rekao ti šta... Hvala ti puno. Užas. Ne, bila si iskrena. Hvala ti. Hvala ti na tome i želim ti puno sreće. I još jednom ti hvala što si bila večeras. Hvala Stefanje. Na našoj televiziji. Hvala Hype televiziji. Dragi gledalci, hvala vam što ste i vi bili večeras sa nama uz emisiju Pretres. Čuli istinu od Jelene Dimitrijević. I ostanite na najboljoj Hype televiziji iduće subote u isto vreme. Volimo vas. Prijatno. Da.